Zdravo ljudi, ovo je moj treći video sa gostima u seriji koju sam pokrenula na svom YouTube kanalu. Sa mnom je danas Boris. Dobrodošao, Borise. Bolje te našao. Kratko ću samo da kažem šta ja znam o Borisu, a poslije ću pustiti i njemu malo vremena da doda još nešto. Boris je koordinator Mense za Beograd i također je koordinator sekcije za razvoj učenja i pamćenja u Mensi. Pored toga, on ima svoj program koji se zove Duhobotnica i ja sam prošao kroz sve te programe. Trenutno sam na četvrtom nivou. Je li ima još neki nivo, Boris? I brzo čitanje. E, to je peti, to je posljednji, to je tako? Posljednji, to je neki okvir, ali ima tu, bit će još programa, tako da sigurno. Dobro, tako da ono što ja hoću danas vama da, odnosno šta želim da čujete, je kako da vi brže učite, kako da pamtite dugoročnije, kako da iz kratkoročne memorije ubacite informacije u dugoročnu memoriju, a ne ono kao što su nas u školi. Odnosno, u školi nas nisu zapravo ni učili kako da učimo, pa samim tim, na primjer, ja danas tako jedino što iz osnovne škole znam je, na primjer, definicija ćelije. Ćelije je osnovna jedinica građe i funkcije svih živih bića. Kako se oblici ćelije postoje? To sad da me pitaš, pojma nemam, ali znam da ti pričam o onim membranama i tako nešto, ali ono što hoću da kažem, vjerovatno sam to zapamtila jer smo 100 puta to ponovili, jer je ta profesorka na svakom času tražila da se ponovi to. I pričat ćemo o tome u stvari koliko je izučenje važno i ponavljanje. Ali ono što hoću da kažem je da nekako, žao mi je što se u školama ne uči kako da učimo. Mislim da je to veliki problem i da je stoga da su tvoje edukacije itekako potrebne ljudima i danas će svašta da vide i nadam se da će ovo sve biti interesantno i da će primijeniti neke od svih tih metoda i stvari koje ti nas u stvari učiš u školi. Da, nadam se. Da, eto, ja sam malo ispričala kako ja znam Borisa, znači upoznala sam ga kroz te programe i evo, Borisa, sad možda možeš ti da kažeš još, znam da i pored ovoga, onako, prilično svašta još nešto radiš, završio si teologiju, radiš i u vojsci, pa onako svestrana osoba jedna, kako bi ti sebe predstavio ljudima? Pa, dobro, uglavnom si sve rekla, u principu vezate neke, ajde da kažem, te neke referenci i to sve, ali ajde, nije toliko bitno. Ja bih možda, kad me neko pita čime se baviš, ja volim da upotrebim jednu reč i kažem da se bavim umetnošću. Kaže, kakva umetnost? Sad, obično ne podsjećam ljude da ne izgledam kao neki umetnik. Ne izgledaš kao umetnik. Da, da, mada sam kao mali slikao i pisao i svašta, nebitno. Ali pamćenje i učenje jeste umetnost. I to je ono što je malo čudno ljudima, jer obično nekad kad kažemo učimo, pamtimo, to se vezuje za neku obavezu, za nešto što je bubanje, za nešto što je vrlo ozbiljno, nešto što nam je neka suvoparna, teška obaveza. I to je, obično vuče tako neke emocije koje su pod moranjem, da nešto moramo da radimo. A u stvari, pamćenje je nešto što je jako lepo, kreativno, gde u stvari čovjek dok pamti stotine hiljada informacija, pričamo o profesionalnom pamćenju i veštini pamćenja, čovjek je kreativ, čovjek je umetnik, on kreira, on stvara. Kao kad slikate neko delo, pišete nešto lepo, kreativno, a to u školi, nažalost, ne učimo. Da, kako lepo, kad ti to sad sve pričaš, zapravo, mislim, ja negde posmatrajući sebe sam osoba koja mnogo voli da uči, znaš, da. Ali nema puno ljudi takvih, zato što prosto, mislim da je nekako, zašto nema, zato što ne nađu motivaciju. I kada uči nešto što je pod moranjem, nije isto kao tako i nešto kad uče što bi oni želeli. Pa je, to sad kad kažeš motivacija. Aha. Motivacija je usko povezana sa ljubavlju. Mm-hmm. I sa nečem što volimo da radimo. Dakle, kad kažemo nešto da volimo da radimo, jel imamo problem sa motivacijom? Sa voljom. Mi nemamo problem. Mi ako volimo nešto da radimo, da li je to vožnja bicikle, da li je to čitanje romana. Mm-hmm. Ljudi koji vole čitaju romane, jel njemu treba neka motivacija? Ma ne, njemu treba neko da ga... treba da ga samo pusti da ga, na miru. Da ga još, ili pusti na miru, ili da mu još zabrani da, ako mu previše vremena troši tako nešto. Tako, mi kad nešto volimo da radimo i kad nešto je povezano sa nama, unutar nas, mi zapravo im nemamo problem sa motivacijom. E sad, gde je problem? Kod učenja i pamćenja, kažem generalno. Mi studiramo, učimo, daju nam stotine hiljada informacija. Mislim, kad se to pomnoži, kad se to, da kažem, raščlani sve, to su hiljade, ajde neću kažem stotine hiljada, ali hiljade i hiljade informacija, podataka, koje mi kao treba nešto da naučimo. A to u stvari, i to nas onako servilno, da kažem, izbaci pred nas, koristimo samo pola mozga, nažalost, tako nas u školi uče, ne koristimo ceo mozak.
to ono što mi ne znam. Misliš onako leva i desna hemisfera gdje imamo jednu kreativnu, jednu... Tako je. Mm-hmm. Mi zapravo bubanjem, mislim, dominantnim načinom učenja kako nas uče u školama da učimo, mi koristimo pola mozga. Malo sam figurativan, ali zapravo sam i vrlo ozbiljan. Jer mi ovu desnu hemisferu mozga i njene kreativne funkcije, mm-hmm. kao što su i slika, i trodimenzionalnost, gestalt, to je svest o cjelini, muzika, ritam, kreativnost, sve to lepo što mi zapravo kad nešto maštvamo, kad sanjarimo, da li bilo čemu radili, mislim kad nešto volimo da radimo, mi tu u školi, kad učimo neke ozbiljne stvari, mi to potiskujemo, ajde kao nemoj to sad radiš, sad uči. A onda kad imaš slobodno vreme, ti zapravo kao idi koristi tu neku kreativnu polovinu mozga. Mm-hmm. A u stvari, veština pamćenja i tehnike pamćenja i učenja nam omogućavaju da sve to kreativno koristimo na najdosadnijim i najsuvoparnijim informacijama, počeo od nekih prirodnih nauka koje ne volim, na primjer, do nekih društvenih nauka. Znači sve ono što treba da bubamo neke nizove, neke gluposti, gluposti pod navodnicima, ne postoje gluposti, ali mi zapravo učimo da koristimo tu kreativnu, tu polovinu mozga i onda sa ovom levom, ozbiljnom, logičkom i tom kreativnom mi cijelim mozgom primjenom tehnika zapravo memorišemo 5 puta više bolje i volimo da to radimo, odnosno imamo automatski motivaciju da to radimo. Slažem se, meni se to baš i dopalo na programu, taj način na koji se malo igramo. Dopale su mi se, mi sad tu imamo razne neke kartice gde crtamo neke pojmove, pa onda mozak mnogo bolje zapamti kad ti to sam nacrtaš, jer je to vezano za tvoju asocijaciju iz tvoje glave tako koja je. Tebe podsjeća na nešto tako. I to je najvažnije za tebe da ti tako zapamtiš, a ne nekako kako ti je neko drugi dao, neku kao eto suvoparnu informaciju. Apsolutno. I onda to mi se jako dopalo, naravno sad tu ima toliko tehnika i u stvari škola cela eduhobotnica, hajde da mi kažeš kako si ti uopšte... Kako si krenuo u to i kako si se zainteresovao? Ja ne znam puno ljudi, ti si prva osoba za koju sam ja saznala i kad sam čula za školu i sve, ja sam se oduševila. Inače, ljudi bukvalno prepričavaju, znam da kod tebe ljudi inače preko preporuke dolaze. Uglavnom, tako što ih ti malo i oduševiš na onim tvojim kao prezentacijama gde im demonstriraš to sve. I onda, na primjer, ja znam da je meni Bojan, tačno se sećam, javio, kao, jao, ima jedna super stvar kao škola neka, znaš šta sve čovek pamti, kao moraš to da vidiš. On je odmah meni to prodao i ja sam se javila. I pa, tako sam krenula. Izvini, da, što tiče tih prezentacija, da generalno dođe ljudi u učionicu, 40 ljudi, sad ajde, COVID je, pa malo sad nije moguće to realizovati. Dođe njih 40 i imamo 2 table u učionici i onda ja njima pričam, ajde sad, pričajte šta god kome padne na pamet, ispišem tamo brojeve reči. I oni pričaju, ljudi koji su došli prvi put u životu, ja ispišem 2 table, okrenem se, pogledam 2-3 puta to, okrenem, vežem oči, oni mi ispituju šta je pod kojim brojem, ja im se kažem šta je na tabli, onda oni ne veruju. A u stvari onda ljudima, kažem, naglasim uvek da ne pravim se pametan sad, kao ja nešto tu sam specijalan sad, nego u stvari primenjujem tehnike koje ja ljude učim zapravo tome. Da. I onda oni, da li je moguće, rekao da, vrlo moguće. Već u drugom mjesecu rekao kursa, vi to slično nešto radite na tabli, ispred table. I to se dešava. Pa i ti si to prošla između ostalog. Jesam i sigurno bi bilo zanimljivo da ljudi, možda možemo čak i evo sad kad si to spomenuo, ja sam htjela da u toku našeg razgovora svakako demonstriramo neko od tih stvari. Znao sam spremala neko zamka. Tako da, evo, sad si mi već tu krenuo, sam si to nekako predstavio, tako da, evo, možemo sad da vam predstavimo kao jednu od tih tehnika i metoda koje Boris koristi. Mislim, ja ću bukvalno da, pa ne znam, neke random pojmove da smislim. Nismo se ništa dogovarali, dakle, ja ću da lupetaram nešto onako, sad žao mi što ne može neko od vas tu da se uključi da i on nešto izlupetara, i da vidimo kako će on to da zapamti, da vidite malo kako to izgleda, pa ćemo posle da ga pitamo koje on tehnike i metode je tu koristio. Jel može? Može, naravno, ja volim izazov uvek. Voli? Pa da, inače, da se samo vratim, ti si spremao one super ljude u onom kvizu. Pa da, to ja sam u principu trener za memoriju. Pa da, super ljudi na prvoj televiziji koji su bili genijalci, što su bili iz Hrvatske, Srbije, pa su pamtili, memorisali. Jesi neke, ti njima kao pomagao, ja sam bio, jesi? Pa ja sam njima bio trener, u principu, to su bili zaista prvo nadareni ljudi, ali smo usvajali određene tehnike. Tehnike da budu još bolji. Tako je, pa i na RTS su neki kvizovi koji su išli sad skorije relativno, ljude tako malo selektujem, treniram. Jo, to je zanimljivo, mislim, ja inače pre toga, pošto znaš, rekla sam ti da ja inače ne gledam televiziju u posljednjih 15 godina, ali
imala sam prilike to da vidim kad sam čula od drugih ljudi na YouTube-u sam našla i baš je ono izlaz strava. I Jaca isto, ono što je pamtio. Da. 15 devojaka za šanku ima, pa memorije su svakoj telefoni. Ljudi, morate to da vidite, znači pre nego što krenemo na vežbu, pogledajte na YouTube-u. Kako se zove taj, kako da je kažem, pa, mislim, da nađe? Pa mislim da sada nema trenutno na YouTube-u to, zato što su Emotion produkcije skinula te neke emisije. Pa ima Nevena Đorđević, pamtio na crno-bele ljude što su bili porađani u nizu. Njih 100 i ona je prolazila ovako, memorisala svaku, pa je su vezali oči. Nema Đorđević, ona je baš tu je sa Zvezdara, mislim da je bila. Stvarno? Sad je, ne znam da živi sada. Ona je bila u polufinalu, super ljudi. Strava. Tako, bilo je to dosta takmičeno. Uglavnom da im kažemo samo što je bilo, što je Aca popamtio, tako nekih, ne znam, koliko je bilo, 10 žena? 15 stolova za šankom i 15 devojaka prelepih su doveli. I svaka ima grupu informacija, imam telefon čime se bavi, šta radi, i on prelazi kao muva svako od njih. I u stvari mora da tačno memoriš gde koja sediš, koji je njen telefon, sve o njoj. I onda čime ga se bavi, kako sve. Se zove i preziva. I onda i žirija su tamo išli, i onda, ne znam, bili su i glumci, kako se zove, Anđelka je bila isto što je naša glumica, Prpić sada se razvela već kako se preziva. Tako da i onda oni na kraju žirija biro, ne znam, aj sad ova devojka. Reci se o njoj i on mora tačno da kaže kako se zove, koji njen telefon. Jao, a to je toliko zanimljivo jer ljudi inače, mislim, vi verovatno imate problem i sa pamćenjem imena kada ste na nekoj radionici ili u nekoj grupi i sad tu ima, ne znam, nekih 10 ljudi, 15, 20 i kao, kako popamtiti sve te ljude, a svi znamo koliko je u stvari dobro i koliko je to dobar jedan social skill kada ti nekog osloviš po imenu, na neki način ta osoba, ukoliko je to neka nova osoba, onako daješ mu i onako na nekom značaju i ljudi vole da ih naravno zoveš po imenu, a ne kao kako ti beše ili pogrešno nekog da nazovete. Izvini na tu temu sada, inače Saša taj takmičar sam pričao sada što si rekla, inače on je sad instruktor u hobotnici, ima nas trojica, Filipo i Filip. I Saša Pušica se zove. E pa Filip nam sada na četvrtom nivou. Jeste. To su takmičari, ljudi koji su već prošli razne izazove, memorijade, te neke... Ljudi mislim, ne znaju za taj sport. To je sport, jedan umetnički sport. Umetnost pamćenja, odnosno i to je mentalni sport. Tako da su oni sad instruktori. I sad to što si rekla za imena, dosta poslovnih ljudi je dolazilo na edukacije, mislim ozbiljnih ljudi, mislim ozbiljnih. Ozbiljnih u smislu karijere, posla, naravno i mlađih, još uvijek neostvarnih i izuzetnih studenta i tako dalje, tako dalje. Ali zaista je bitno, to sam teo da kažem, kad kažeš, kad upoznate neke ljude na sastanku ili prvi put, dvoje, troje, četvoro, i da se memoriše ime, i da budete sigurni i u prvom narednom nekom oslovljavanju da već koristite njihova imena. Već vas drugačije gledaju i zaista je bilo ljudi koji su imali baš potrebu da znaju da memorišu imena na nekom sastanku ili 10 ljudi ili 5 ljudi i da ne greše u tim imenima. I zaista su mi se dosta posle toga zahvaljivali kad su malo ušli u taj neki sistem kako to može da se radi. Tako. Ja sam to čitala inače, jesi čitala knjigu How to Win Friends and Influence People, Dale Carnegie? To on isto ima taj moment kada... Baš imam čak oštampan, da. Kada priča baš za imena i ono, meni je ta knjiga kao wow, ono, totalno svako treba da pročita za te neke malo socijalne veštine. Tako je, tako. Baš je to super. Ok, ajde sad da se vratimo na ovu vežbu. Pokušao sam da izbjegnem ta izazova, ali dobro. Ma, hteo si da predstavimo. ajde ovako, znači što ću sad ja da krenem neke pojmove da ti pričam? Pa ništa, jedino ajde sad što vidim u kakvoj sam situaciji sada, jedino da pišeš eto šta ti pada na pamet, jedan po jedan pojam, eto, malo neki brojeve, možda ubaciš eto pa da vidimo dok to stigneš. Dobro, evo samo da pokažem. Pa ću ja to da popamtim. Da. Znači ja sam ovdje napisala vežba i nema ništa ovdje i sad ću ja da, tako ne znam, lupam neke pojmove i brojeve i da vidimo šta će da Boris uspe sve od toga. Ej, moram da žurim, idem ja sada. Ej, pazi za ovo mikrofon. Šalim se. Dobro. Dobro, onda, znači ja kažem jedan pojam. Pa ajde šta, mislim, ne mogu ja da pričam pošto ti hoću da pamtim. Ali šta ti pada napred? Ajde ovako. Reči, luster. Ja ću da zapisujem ovde. Ti piši tako. Da ti možeš da pogledaš posle jednom. Pa mora malo, da. Da pogledaš i onda ćemo da vidimo šta si zapamtio. Luster. Spanač. Pod rednim brojem jedan, na primjer, staviš. Aha, da, pod jedan. Da bude redni broj. Pa dobro, lakše, posle me pitaš. Jedan luster. Dva, neka bude spanač. Tri, neka bude 6, 8, 1. 6, 8, 1.
6812, ajde. Dobro, ajde kako hoćeš. Četvorocifreni broj. Može, slobodno. 6812, to je pod rednim brojem 3. 4 čarapa. Gledam po kući šta ima, pa. Čekam ti pišta. 5, a nema zapisivanja. 5, što hoćeš da se ubrzamo? Ma nema, šališ, slobodno, samo ti piši. Aha, tvojim ritmom. Možeš i malo brže, bude... malo opušta. A klima? Možeš i brže. Dobro. 6 neka bude, možemo opet neki broj. 3, 2, 7, 8. Krenuli su nešto da buše, nadam se da me neće pokvariti. Dobro, sad idemo 7. Terasa. Osam. Bagrem. Možeš malo neki teže reći. Aha, dobro. Ovo ti je lako, a? Sad ćeš ti da dobiješ ono iz asocijacije, ono onomatopeja i tako to. Znaš ono kad igramo one papirići. Možeš i brže, što se mene tiče, nije... Dobro. 9 možemo da stavimo... diskus hernija. Odakle ta asocijacija? Pa iz asocijacije. Pošto kad igramo asocijacija, tako nešto izlupetaramo, ono kao neka reč, znaš. Neka malo teža reč. 10 može da bude personifikacija. Jedanest... Dvesta jedan. Dvanest. Radijator. Trinest. Naranđasto. Gledati sad. Četrnest... Baileys. A što sad ti to ne, radiš? Ne, ne, dobijem poruke, ajde. Ne, a dosadno ti je. Dobro, evo sad ću da kako se ubezam. Kako Baileys, to ti je ono piće. A, Baileys. Da, evo, tamo sam videla kod mene. Ovaj, petnest... limeno. Šestnest... 7, 2, 1, 3. 17. Lepota. Koliko hoćeš pojmova? Ma piši, pa šta to nije. Šta, jo, šta, ovo ti je ništa. Ma da, šta. 18. Karaburma. Devetnest, šest, tri, sedam, pet. Dvadeset, lice ulice, časopis, evo ga. Ja je kupam inače. Ja isto volim da ih podržim. Humana stvar dosta, da. Jes, evo baš imam, sad sam ga videla ovde. Pa baš divno. Ispod mi. Hoćeš još ili je to 20? Ma dopiši do kraja dola. Do kraja? Ma da, ima tu 4-5 tema. Evo samo da vidite da ja sve zapisujem ovdje da mogu posle da gledam što je zapamtio. 21 neka bude Kale. Mnogo volim Kale. Kale, dobar je čovjek. 22 neka bude, gledam još po kući, neka bude prašina. Dvadeset tri smrdljivo. Dvadeset četiri dlakavi. Dvadeset
25 zeleno. I posljednji 26, pošto toliko staje na ovu stranicu, neka bude 3, 8, 4, 2. E, sad samo da pokažem, znači, ovako, ja sam tu ispisala koliko staje u ovu moju svesku. Imamo 26 pojmova, pisala sam, videli ste već ono, neke su tako random reči koje su mi padale na pamet, plus neki brojevi. Sad ću dam Borisu 15 sekundi samo da pogleda ovo i onda idemo da ga... Samo 15. Samo 15. Aha, šta je sad? Sad ti je malo. Šta piše od visus hernia? Aha, Moja mi nije pojam iz asocijacije. Kao da liže nekom da šukne. Ovo je beli stopiće, jel nisam nikad u životu pio? Da, to je onako ženska stopića. Da. Imaš još 10 sekundi. Broj na 9, 8. Evo ti, ranije. Znaš što ćemo sada radimo, pošto ću ja njima da okrenem ovo. Evo, stavim ruku na oči, ti me pitaš, evo, pošto, koliko ima tu, 26? Čekaj, 100, možda mi gviriš. Pod rednim brojem. Evo, ovako ću. Evo, to. Evo, verujemo sad ovako. Dobro, znači, evo, ja ću sad da stavim ovako vama ovdje da gledate. I, u stvari, ja ću da te pitam pod rednim brojem da mi kažeš koji je koji pojam. Može. Ili... koje pojam pod krenim brojem ili kako god hoćeš, pitaš šta god da želiš. Eto. Dobro, evo ovako, reci mi šta je pod rednim brojem 6? 32, 78. Dobro, šta je pod rednim brojem 13? Pod rednim brojem 13 narandžasto. Tako je, pod rednim brojem 19. 63-75. Dobro. Pod rednim brojem 24. Dlakavi? Dlakavi. Da, upadeš. Ne upadeš, nego... dobro. Pod 26? 26 je... 38-42. Da. Šta je pod broj 1? Luster. Pod 2? Spanać, što je, zelje. Spanać? Spanać, da. A pod broj 3? 68-12. Pod 4? To mi pitaš redom. Ajde, pod 4 čarapa. Hoćeš da mi ispričaš od 1 do 26? Hoćeš od 26 do 1 ili od 1 do 26? Ajde, od 26. Šta hoćeš, unazad? Sve možeš, šta hoćeš. Ajde, unazad, evo. Ajde. Po 26, jeste 38-42. 25, trava. 24, dlakavi. 23, smrdljivo. 22, prašina. 21, kale. 20, lice ulice. 19 je 63. 3,75, 18 je karaburma, 17 je lepota, tako nešto, to je 17, 16 je 72, 13, pod 15 limeno, pod 14 taj Bailey stupić, ne znam, nisam probao, pod 13 naranđasto, 12 radijator, 11 201, 10 personifikacija, 9 diskus hernija, 8 bagrem, 7 terasa, 6, 32, 78, 5 klima, 4 čarapa, 3, 68, 12, pod 2 spanać i pod 1 luster. Bravo, Boris! Si se umorio? Pa nije, ali pamti ja po 100-200 tih nije to meni ništa. Nego ajde, sad nije prilika možda. Jel,
znači mogu, moram mislim, da te dobro, sad... Mislim, za nekog ko se bavi ovim sportom, moram da kažem, mislim, to, ko vlada veštinom pamćenja, da kažem, koju mi učimo u Eduh Hobotnici, da kažem, treniramo, to je, nije to ništa. Kako god to izgleda, ljudi možda nevjerovatno se kad gledaju ovako, za nekog ko koristi pola mozga, što nas u školi uče, to je kao, wow, sad znam retni broj, ali ko zna da pravite mentalne filmove i te stvari... Čekaj, hoćeš sad da kažeš, pošto mislim, ja znam pa način na koji... Pa i ti si to na, posle mjesec dana mogla da urodiš... Tako je. I imali smo 50 pojmova na yes, onom na testu. Ali ja hoću da kažemo sad ljudima, u stvari, kako ti to pamtiš, kakvi su to mentalni filmovi, na koji način si ti mogao sad, znači ti si ovdje znao i ja da ti kažem listam određene brojeve, znao si i po redu, odnosno znao si čak i unazad, da ispričaš da. Ovo i ajde sad resi ljudima u stvari kako si to zapamtio. Pa ovako, mi što se kaže u veštini pamćenja ili u mnemonici, mnemonika se zove da ljudi znaju, to je veština pamćenja. Kad imamo niz neki podatak, mi možda zapamtimo to na više načina. Dakle, imamo jednu lančanu tehniku gdje ono kad neko, ima neko nabrajanje, da li je to reč ili rečenice ili već kako god nabrajanja, mi jednostavno pravimo lančane veze između svake te, nemamo napamet, čitaš ko papagaj pa ponoviš sad koliko ponoviš i to je, mislim, 10 takih nizova, već smo... To je bubanje. Već bubanje. Mi ne radimo tako, nego simbolizujemo svaku rečenicu, svaki reč, to mora, dakle, dođemo do... Znači, koristimo asocijaciju, ali sad mozak mora dođe u taj mod da to jako brzo generiše te slike, te ideje za svaku tu rečenicu, znači, svaki reč. Znači, hoćeš da kažeš da si ti imao slike za ove moje pojme? Svaku reč, za svaki broj, svaku reč. Mislim, u mnemonici broj nije broj. To je slika, to su memorijske kuke koje smo radili, znaš, cijelo mjesec, prvi mjesec. Dakle, ja kad vidim broj 10, 15, 88, 155, 665, meni u roku 0,2-3 sekunde, meni pred očima slika za taj broj. Ja tačno znam sad, naravno ja sam godinama u tom treningu, i sad ja meni kad mi član zakona 855, ja imam tu neku sliku i samo sad taj tekst odviješ, koji simbolizujem, ja zapravo i to mora da zamislim, mora da imam vizualizaciju i da zamislim. Ja samo uvežem u mentalni film za taj broj, tu sliku i to ja sad, to je najjače ljudsko oružje, što kaže Ramon Campayo, niče jedan svjetski šampiona u pamćenju, pošto postoje ta takmičenja, mislim, to ljudi ne znaju. Najjače oružje, mentalno oružje koje čovjek ima za učenje i pamćenje jeste mentalni film. I mi zapravo od grupe podataka informacija, šta god učili, čitali, memorisali, mi pravimo mentalne filmove koji su trodimenzionalni, koji su nekim prostorima, to su neprostorne tehnike takozvane, i tako dalje, i tako dalje. I to, kad se tako obrade informacije i podaci, tu nema zaboravljanja, nema tu ono kratkoročno pamćenje, to ostaje. Ti me pitaš sad sutra, da me pitaš, ja ću znati. Stvarno? Da sam bubao, prvo ne bih mogao da nabubam toliko. Čekaj, nećeš zaboraviti ako ne moraš da ponoviš, ovo si zauvek zapamtio. Pa, nekim procentima ću zaboraviti, a zato sutra ujutru jako bitno drugi, ima neke tačke zaboravljanja, ja ću sutra... Ajde to da kažemo ljudima, ja ću se vratiti isto, hoću da im ovdje objasnim, mislim da je jako interesantno da čuju ovo za brojeve i kako smo mi, kako si ti nas u školi to učio, ali hajde da kažeš ljudima, pošto, evo hoću da dam jedan primer, moja kuma Tara, koja sada uči za pravosudni ispit. Dobro. Prosto to je već ona ozbiljno, uči, ozbiljno, jes, pravo sudnje ozbiljno, da. To baš mora da se onako naštreba, mislim, mogu misliti koliko to, te knjižurine i kako to sve izgleda. I sad, ja sam pitala nju kako ti učiš. I ona mi kaže, njen proces, a to je da u toku jednog dana, ne znam, pročita određenih 20 strana, to sve nauči, ponovi i tako dalje, sljedećeg dana prelazi na sljedeći i na sljedeći i tako svakog dana i onda u nekom trenutku se podsjeti, na primjer, nečega, ali nema sad nešto, nekako tu neku metodologiju kad je najbolje podsjetiti se čega, kad šta učiti, kad šta pustiti. Jel možeš malo da nam ispričaš što sve ljude koji bilo što uče spremaju neki ispite, pa ne moraju to čak da budu ni ispiti, kako da, koje su to nekako vremenski intervali ili to što je naučno, da kažem, istraženo, dokazano i ostalo, kako u stvari, reci, kako ljudi da uče, kako da ponavljaju, šta je potrebno, znači, da urade? Da nešto kažem korisno što bi ljudi mogli sada da čuju, ovako, pošto razumijem kontekst pitanja, pošto zaista cijela ova priča vrlo kompleksna, kao što sama znaš, yes. Ali pokušat ćemo, ajde da dam bar neki okvir, neki dve informacije koje zapravo ljudima mogu biti ovdje korisne. Nažalost, mi ne učimo tome ni u školama, ni na fakultetima, a učimo. A o čemu se radi? Mi imamo dve komponente ili dve neke ključne stvari koje se tiču upotrebe mozga i memorisanja i učenja. Prva komponenta je kad nam dođu te informacije koje mi moramo da obradimo na određeni način
da simbolizujemo, da vizualizujemo, da zamislimo, jako važno da možemo, da moramo da zamislimo to nešto, da bude vidljivo, koliko god je apstraktno i nevidljivo, mi moramo to da zamislimo, to je sad jedna tema, i da obradimo određeni način, mi sad radimo tehnike, kako se to radi, to je ozbiljan proces, to ne mogu sada da pričam o tome, jer nije realno. I samim tim se to drugačije memoriše i tako dalje, i tako dalje. Pa ima veze sa tim što sam primenio sad tu. To je jedna komponenta koja je zaista široka. Druga komponenta koja je vrlo korisna sad ljudima koje ću sad ispričati, koje možete da primenite zaista, koja ne traže neki specijalni trening. Šta mogu oni da primene bez, na primjer? Tako je. To je vremenska komponenta. Dakle, ova prva komponenta obrade informacije, to je nešto što tiče tehnike i to je zaista proces da bi se to usvojilo. Ali jeste imaginacija da to može se zamisli to što čitamo i što učimo. Navešu možda dva primjera posle, mada mogu i odmah, hajde, na primjer, za ovu prvu komponentu. Druga je već direktno primjenjiva. Naprimjer, šta god čitali, da je to definicija neka, da li je to neki tekst. Mi, ako u stvari to nemamo vizualno, ne zamišljamo to gore. Znači, da li čitamo neki glupi, mislim, neki... Kao kad čitam neku knjigu koju volimo, koju želimo čitati. Mi zapravo, ako to je isto tekst, je li tako? I sam mi čitam, pa mi smo potpuno mentalno filmu. E, Robert je došao kod Julije, ili već ajde Rome Julija, došao je, ona mu izjavila ljubav i mi već zamišljamo, mi osjećamo emocije, vidimo tu sliku, tako. Nama radi, znači, desna hemisfera mozga, jer imamo i sliku, i trodimenzionalnost, i čak su emocije tu, i mi potpuno smo prisutni u toj sceni. I to je ta polovina mozga koja je zadužena upravo desne hemisfere. Šta je poenta priče? Nama nije dosadno. Mi učimo i to ćemo znati sve, i koji su likovi, šta su radili, gde su bili. Ista stvar je sa suvoparnim gradivom. Dakle, naći neke asocijacije. Mi asocijacijom moramo da izvučemo neku specifičnost tu koju možemo da zamislimo. Ako pamtimo, reći, primjer, analiza, zapamtit ću, odda izvučem slog koji, mislim, analiza nije mnogo zamisliva, može da se gleda. Ana i Liza. Pa Ana i Lizalica, ili, na primjer, izvučem slog koji će mi dati asocijacijom Anu, moju drugaricu Anu. I ako se setim nje, Ana će, na primjer, u nekoj analizi nečega, meni će u tom celom mentalnom filmu da imam tu moju drugaricu Anu. Jer Ana analiza mozak će ono da zna. I ona će da nosi, da kači te scene i te ključne momente u toj lekciji. I kad mi neko kaže analiza toga i toga, ili, na primjer, analiza marketinga. Znači, stavit ću Anu sa te ključne reče za marketing, šta god su bile, ja ću da povežem Anu kao glavni glumac u filmu. Ona će da mi kači te sad ključne sad umetnosti izvlačenja ključnih reči, to je sad nešto sasvim ne mogu, mislim, malo šira tema. Mi te tematske delove teksta moramo da izvučemo simbol i ključne reči, ne učimo rečenicu po rečenicu ko papagaji. Toga nema ništa. E, to je super. To je, izvini sad, to sam ja baš rekla Tari i meni se dopao taj deo kad smo radili onaj tekst za onog... Selingera, da. Jasne. I kako ti u stvari u svakom pasusu izvučeš jednu ključnu kao reč i o čemu će da nam bude taj pasus gde mi imamo u glavi te neke asocijacije koje posle sklapamo u celinu, a tek onda na to nadodajemo još više nekih informacija. Ali zapravo je i dovoljno kada imamo ključne stvari koje smo povezali da imamo tu jednu širu sliku, je li tako? Ajde, lepo si to rekla. Da konkretizujem ovaj deo, pošto je zaista mnogo široko, sad ja pokušavam da sažmem to. Ajde ovako, kad uzmemo da čitamo tekst. Dobro. Bilo koji tekst, lekciju. Dakle, prvo što je greška je da krenemo da čitamo red po red i da ponavljamo red po red. To ono uđe u tu šumu, pa sad idete od drveta do drveta da pamtite drvo. Ne. Znači, prvo idemo da uočimo delove teksta tematske. Znači, o čemu, ne uopšte ne memorišemo radove. Znači, a, o čemu govori o ovom pasusu? A, govori o tome, suštine ta. Samo suština. U drugom pasusu, a, govori, to je suština ta. U trećem tematskom delu, ne mora biti odvojeno pasus, ali mi uočimo te tematske delove. I uočimo u lekciji 4, 5, 6 tematskih delova i izvučemo samo suštinu, ali mi procesuiramo taj tekst i izgrađujemo tu suštinu. Ne da nam neko servira. I to procesuiranje te suštine daje nam te ključne suštinske poveznice. Rečenice, da kažem, za te delove, a onda iz njega izvučemo kao novinar kada je naslov za neki tekst. E, ajde sada se zove, pa za Selinđer imamo na leđe, sećaš se onaj prvi deo teksta. Naprimjer, pročitamo tekst, aha, suštinski opis tog teksta, evo, naprimjer, novinu znam, čitamo sad. Evo, Zvezda, naprimjer, Milano, Sigli u futbolu, teknicu, naprimjer. I sad, naprimjer, ide tekst, naprimjer, naslov teksta ide fenomenalno. Fenomenalno samo tekst. I sad, bila je fenomenalna utakmica, Zvezda poživila kao nikad utakmicu do sada, fenomenalno zbog toga, to je razrada. Ali naslov je fenomenalno.
Ja kad sam pročitao čemu se radi, to što je bilo sa tom utakmicom Zvezda Milan, odnosno Milan Zvezda, ja sam izvukao tu jednu reč koja mi nosi čitav taj tekst, cijelu temu. Ja kad se setim samo tog fenomenalno, ću, ha, fenomenalno, bam, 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 Zvezda to, Zvezda to. Mm-hmm. E, i šta je, 10 delova teksta, 10 ključnih reči koje kao novinar nekog lista izlačimo, mi procesuiramo i gradimo. A onda imamo pak naslov koji također simbolizujemo i sad tih 10 ključnih reči mi povežemo samo sa tim nosiocem naslovom. I onda imamo jednu kratak, mali mentalni filmić i to sve zamislimo. I svi ti, i, znači ja memorišem 10 delova teksta, ali samo ključne reči koje su uvezane sa naslovom. I nema bagovanja. Mislim, to je malo ozbiljno sada, znaš i sama, da ne može sad baš u pet rečenica, mi to radimo na tekstovima. Jeste, i to ono što hoću da kažem, ti si ovaj, i rekao nama kako si bio na nekim edukacijama koje traju po dan, dva, da to definitivno nije dovoljno. To je dovoljno da ti samo dobiješ uvid o tome šta ti možeš je... kao da radiš, ali nije dovoljno da ti to naučiš da radiš. I zato i tvoj program traje duže i podrazumeva mnogo vežbi i ti nama daješ svako jutro onaj po jedan zadačić za koji nam je potrebno 15 minuta. Da. Zato što je to isto bitno za mozak da on ostane u treningu, jel' tako? Potvrdila si zaista jednu temu vrlo bitnu po tom pitanju. Mm-hmm. Naravno, postoje u Beogradu, svi su čuli za mape uma i brzo čitanje, te neke, to su weekend kursevi. Mislim, tako sam ja da na kraju došao u dodir pre nekih 10 godina sa tim stvarima. Mm-hmm. Međutim, zaista, mislim, tu dobijete neke informacije i nema mnogo koristi od toga. Ono što sam ja, kad sam ušao u tu veštinu, ja sam isto završio te neke kurse, nebitno, neće imenom gde, šta, kako. Nisam bio zadovoljan, ja sam vrlo malo dobio neke informacije, nešto malo sam probao i to je bilo to. Sa kasnije srećom sam ja počeo da treniram pamćenje, pa sam komunicirao sa ljudima iz Evrope koji su se takmičili u pamćenju, pa završavao razne edukacije u zemlji van zemlje sa ruskim profesorom i tako dalje komunicirao. I onda sam iz hobija, nisam se bavio edukacijama tad. Ja sam takmičio se u pamćenju. I onda sam ja shvatio da je to jedan ozbiljan proces treninga. A onda to što si rekla vikend kursevi, i onda sam, slučajno sam krenuo se bavim tim edukacijama, kad sam već imao jedno ozbiljno već znanje akumulirano u svemu tome. I onda sam shvatio da to mora da se vežba, trenira, i onda smo bukvalno ja i još jedan saradnik smo u to vreme krenuli eksperimentalno, jer sam ja imao znanje zanata pamćenja. I mi smo krenuli, to niko ne radi na Balkanu, ne u Beogradu, znači apsolutno. U Evropi, ja ne znam da li ima možda jedan čovjek da radi na takav način da vodi školu. Rusi, još je Rus, ali mi zapravo... Je to neka ruska škola? Pa, elementi ruske mnemonike, od tog profesora Stanislava Milera, sam ja uzeo neke elemente ruske mnemonike koje sam spojao sa našom, pa i tom britanskom, odnosno nekom tom starom, i neke srpske elemente moje sam ubacio. I mi smo u stvari napravili jedan sistem koji ima te razne svetske elemente, raznih svetskih tih veština pamćenja, odnosno mnemonika, kao što imaš, ne znam, šah ruski, šah afrički, šah... Da. E, ja sam to, ja još jedan moj saradnik, zapravo sam, ja sam prvi krenuo, spojio to u jedan sistem i mi smo eksperimentalno radili 2 godine sa grupama studenta gdje smo mi to, nije bilo ni novca, znači to je bilo jedno fenomenalno druženje, smo mi zapravo peglali sistem eksperimentalno, ajmo da radimo, ja sam znao samo da to mora da se trenira više mjeseci, da to ne može da bude vikend kurs jer od toga nema ništa, mm-hmm. i da mozak mora da se uvede u mod da on gradi, da se promeni bukvalno neurološki. Da se reprogramira, jer nas su programirali u školi na jedan način, da. I taj sad mozak treba da se reprogramira i nekako, ja mislim, ja to posmatram kao praktično malo i vraćanje u vrtić u smislu igranja, jer taj mozak je bio toliko otvoren dok ga škola i svi ostali sistemi nisu gušili. Jeste, mi smo shvatili, uzvar, ja sam shvatio tada već da to mora trajati nekoliko mjeseci. I u to vreme su meni pričali ljudi kao, daj ti si lud, bre, kak je 2-3 mjeseca, bilo 2 mjeseca, svaki vikend, pa ono, kao, kak je 2 mjeseca, ko će ti dođen, savremeno doba, kapitalizam, sve hoće brzo, svi hoće odmah sad, kao, ja sam u startu, ja sam znao da bi došao do rezultata, da mora da se vežba, da se trenira, to je sport. Mm-hmm. Ja sam, hvala Bogu, eto, moram da kažem, bio sam upravo, ja sam rekao, znate šta, ja ljudi, marketing, ali ja ne želim da lažem ljude, da im obećam, idem pričam priče, uzimam novac, ja znam da nema rezultata. I bio sam toliko istrajan u tome da to traje, nisam ni zarađivao ništa prvi 2-3 godine, ali smo imali rezultate. I posle to, kaže, ja zahvalim se uvek Bogu, nekako i bez novca, ali nekako su ti rezultati, ti ljudi koji su bili jako zadovoljni u svemu tome, što je meni bila jedna satisfakcija lična. Mm-hmm. I to je krenulo preporuka i to je počelo da živi. Posle su došli ti televizijski projekti, svašta nešto, i sad, hvala Bogu, to je već ozbiljna škola koja funkcioniše, mislim, tu, da kažem, delu mensa i tako dalje, već domalo da imam učionicu, sad je već to neka ozbiljna priča, ali eto, iz neke iskrenosti, iz neke strasti prema svemu tome i prema ljudima, ne samo u smislu biznisa,
I to je nekako živelo i napredovalo i u poslovnom smislu, ja to i sada to... Ja još uvijek nemam neki marketing, evo, ti si sad stručnjak za marketing, zato smo malo razgovarali, došla ideja, ja nemam nikakav marketing, preporuke možda nekad na Facebooku okačen događaj, to je to, ali zaista mora da poradim na tome, jer ljudi ovako po preporuci, to imam uvijek nekoliko grupa ljudi. Je, preporuka je super marketinški kanal i to uvijek treba da bude tako, jer to znači da je taj proizvod ili ta usluga da su vredni. Tako je, tako je. Tu moram da učim, izvinjavam se, to ću tebe da naučim neke stvari, tako da. Da, pričali smo malo, smo mi začeli te teme i oko marketinga i sad ovo neko malo i novo vreme i taj digital i koji se tu kanali mogu da se koriste, pa evo jedan od kanala je i upravo i ovaj, da kažem, YouTube kanal gde ljudi neki koji možda nisu znali za ovo što ti radiš, koji bukvalno možda nisu ni čuli da to postoji, jer ja verujem da ima mnogo, mnogo takvih ljudi, jer to je ipak mala grupa koja, mala grupa ljudi koji rade na sebi, koji tu dolaze i koji onako su motivisani, koje to loži, znaš. I onda među njima se možda proširi ta vest, ali to ni na koji način nekako ne dopre, zapravo ovo što ti radiš, ja mislim da je korisno svima, ti baš i nemaš neku, ili evo ti ćeš mi reći, ko je tvoja ciljna grupa, odnosno ko dolazi na te tvoje treninge? Jel tu postoji neka ograničenja ili kako, mogu deca, mogu odrasli, mogu baki i deke? Pa postoji jedan uslov. Postoji jedan uslov da bi neko ušao u priču, to je. A taj uslov jeste samo volja, želja. Zaista, obično, kad kažem to, ne, pa spomenem se Mensa, pa sad to kao nešto neki genijalci tamo, da nema to veze, znači, pamćenje ima veze sa kreativnošću. Ljudi mislimo je sa IQ-om neki, znači čak matematičari vrhunski koji dođu na kurs pamćenja, ali su malo kreativni, oni imaju probleme sa pamćenjem, a dok dođu ljudi koji nemaju, znači što je neko kreativniji, znači može u škole bude katastrofa, ali ko je negde kreativan, mislim, osjeća neku dozu kreativnosti u sebi, on bude fenomenalan u tim veštinama koje mi usvajamo i treniramo. Dakle, uslov je neka kreativnost, ali ne mora ni da bude posebno kreativan čovjek. Pa i ti njima probudiš. Razbuđujemo kreativnost i razvijamo, tako da opet se vraća na uslov. Uslov je želje volje. Znači, samo svako ko želi, on može da dođe godine, apsolutno nebitno. Ima ljudi 60-70 godina do ostvarenih ljudi, u smislu i obrazovani koji su završili fakultete sa 30 i kusur godina, do onih koji studiraju pa žele da bi lakše studirali i učili. Ne znam, pa dođu u 20, u 19, do srednjoškolaca od 20, 13 godina. I znači ti, ne, ti ne biraš u smislu kad ti se prijavi, ne znam, neka devojka ili neka tinejdžerka, pa ne znam, možda ima, ne znam, nekih 15-16 godina, i ako se prijavi neka žena koja ima možda 65, jel one budu zajedno u grupi? Svi su zajedno u grupi. Da. I to je ono, jedna fenomenalna energija u grupi, mislim, svi su... Mislim, različiti, dobro, desio mi bilo jedan put baš neka navala, mnogo ljudi zvalo nekih srednjoškolaca. I onda prosto nisam želeo, imao sam i starije naravno, pa ajde napravio sam grupu jedan put, evo za koliko, 6 godina, koliko škola funkcioniše, 5 i po godina, da kažem, pa sam njih odvojio, baš ti mlađi ljudi su bili tipu u jednoj grupi do 18 godina, ali to je samo jedan put bilo, bukvalno, i u svih grupa su mešani ljudi potpuno, fenomenalno je, mislim, zaista. U našoj grupi, pošto ja sam sad na četvrtom nivou edu hobotnici, mi tu učimo kako da učimo jezike, konkretno u pitanju engleski jezik, i tu učimo gramatiku kroz neke šeme, neke prostore u koje mi sklapamo i skladištimo podatke. Zapravo, Boris i ceo taj njegov koncept i to što radi nas uči kako da malo logički posmatramo stvari i tražimo neke zajedničke stvari u svemu tome i neke, da kažem, pa bukvalno nekako logika, i da na osnovu toga izvučemo neke... nešto po čemu možemo mi to da bolje zapamtimo. I htjela sam te pitan koliko, to baš ne znam, pošto Nena iz grupe, koliko, znam da je penzionerka, ali ne znam uopšte koliko ima godina. Gospođa Nena, inače bila je i direktor gimnazije i direktor nekih kompanija. Ej, to nisam 55. znala. Godište. 55. Moja majka 55. godište. Mislim, nije bilo u hobotnici, mora da kažem. Gospođa Nena je 55. godište. Žena je neverovatna, ja kažem, zaista, znači žena koja sad uči jezik, jer bila je u hobotnici, bila među najboljim u grupi, što je interesantno. Da, ja sam to baš i napisala u onom članku, si pročitao onaj moj članak na temu, baš kao energije za mozak. Jesam, baš je lepo, spomenula si, da. Inače, mi imamo, sad, ajde, kad smo na tu temu, misli najbolja, ljudi sad, gde je najbolja, šta? Mi imamo testu, mi imamo, zapravo, kurs je koncipiran tako da imamo jedan nivo, jedan mesec, pa testiranje, pa drugi mesec, pa testiranje, pa treći mesec, pa testiranje, i uvijek imamo testiranje na kraju. Da vidimo gde smo, šta smo tu usvojili. Mislim, nije tu, nema, ljudi su uplašeni kad kaže test, onda kao nešto. Ali test zaista malo i natera ljude malo da još malo provežbaju, a i zaista pokaže šta smo radili, primenjujemo te stvari. Tako da nije neka, sam kurs, ti to dobro znaš, nije koncipiran sad nekom teorijom, nekim smaranjem, nego mi konkretno treniramo, vežbamo
i ne bi se mnogo otvarao tu temu, prilično je sve to novo ljudi sad to im... Pa neka, i cilj je, sad da vidim, evo imam još 15 minuta, i cilj je da oni sve to čuju iz našeg razgovora i hoću, meni je cilj da mi to predstavimo, da oni što više, iako je, i sam kažeš što je vrlo jedna široka tema, jer mi to radimo 4 mjeseca, mislim, nije sad kao da mi možemo u sat vremena vama sve to nekako da ubacimo u glavu, ali itekako možete da dobijete... Imam jedno pitanje, izvim što te prekidam, jedno pitanje za tebe. Uh-huh. Evo sad, baš kad si rekla 4 mjeseca, zbog toga želim što ti postavim pitanje. Obično ljudima na početku kad zovu da pitaju da se informišu oko kursa, uh-huh, i obično prvo potroši najviše vremena da im objasnim da to nije vikend kurs, samo mape uma neko i koš... Mislim, to su ovako malo neozbiljne priče. Druga stvar, kad im spomenem 3 mjeseca, da je neka cijelina 3 mjeseca sa 3 nivoa, plus opcioni nivoj tamo 4., 5. mjesec i tako dalje, kao, jo, wow, koliko, pa to je mnogo dug period, pa to, ko će to dolazi. A sad ti postavljam pitanje, da li ti je dugačko, dobro, bila je korona, bili smo 2-3 pauze, mm-hmm, da li ti je zaista bilo dugo tih, evo, sad si četvrti nivo, 4 mjeseca, da li to dug period sad iz iskustva tvog? Iz mog iskustva, znači evo što ja mogu da kažem, da samo osoba koja nekako nije navikla da radi na sebi, može da kaže da je njemu nešto dugo, jer ja kao neko ko drži edukacije, kao edukator, sam itekako kao i ti uvidjela da je mnogo bolje kada neko ide kroz određeni proces. Naprimjer, kada neko dođe kod mene na mentorship program koji traje, nego kada dođe na jednu edukaciju, pa i ti si bio kod mene na jednu edukaciju koja traje 2 sata. To jeste značajno i super je, u smislu ti dobiješ tu i boost i motivaciju i čuješ svašta novo i nešto mi probamo, ali kada postoji kontinuitet, to je mnogo drugačije. Pa i sa onog aspekta koga smo pričali, da mozak usvaja stvari kada postoji kontinuitet. Tako da, ja mislim da to ne treba uopšte da se posmatra na taj način, niti bi ja ikad posmatrala u smislu, da, svi mi imamo obaveze i ja sam ti isto rekla kao čoveče 3 puta nedeljno za 4. nivo, posebno online, jer ja kao neko ko radi, ne znam, do 5-6 dok ja sve pozavršavam i onda kao još treba 2 sata da budem na eduhobotnici. Znaš, ono, ja razumem to da ljudi svašta da rade, da su, ne znam, preduzetnici ili nisu ili šta god, ali opet to je stvar prioriteta, znaš. Jel tebi bitno, jel ti, jer ja to gledam tako, meni je, jer ja ako ovo naučim, ja sebe vidim koliko sam ja bolja verzija sebe, time što ću brže da pamtim, time što ću da gutam knjige, time što ću, samo sam bolja i bolja. Znači ja prosto vidim u tome investiciju i u vreme koje ulažem i u novac koji ulažem, da. A ne kao neko gubljenje vremena koje ljudi posmatraju zato što imaju jednu jako lošu perspektivu. Da. To je nažalost tako, mislim. Jasno, ti si osoba koja radi na sebi apsolutno non stop, to je sve fenomenalno. Više sam te pitao u kontekstu da li ti je bilo dosadno. Ne, nije mi bilo treninga. Da li je to bilo neko u smislu nekih, kako bih rekao, nekih teorija, razglabanja ili je bio trening koji je bio dinamičan u stvari zanimljiv. To sam te više pitao u tom kontekstu. Meni se sviđa, evo sad mogu čak i da kažem šta mi se jako dopada i ono što sam primijenila na svoje treninge slušajući tebe i tvoje učenje. Dopalo mi se što ti praviš, koncept je takav da ljude nekako ne dozvoljavaš im da se smore, jer na svakih 20 minuta ide ona pauza. Da, jako. I to je jako važno da u stvari ljudi znaju da naša koncentracija u današnje vreme, nekada je to bilo 45 minuta i zbog toga su i časovi u osnovnoj školi 45 minuta, međutim znate i svi danas koliko smo prebukirani informacijama, koliko nas bombarduju sa svih strana i pažnja se naravno smanjuje i samim tim, to je sad negde, ja sam čitala u onoj knjizi Bez granica, otprilike nekih između, ne znam, 15 minuta i 40 minuta i onda se tu negde nađemo na sredini da kažemo da bi možda nekih pola sata bilo ok da se na to neko vreme pravi pauza od 5, 6, 7 do 10 minuta. I to je nešto što ja pokušavam da primenim i u svoje edukacije. Malo mi je nekad teško da pravim baš toliko pauze, ali definitivno sam smanjila u odnosu na ranije. Znači, negde su mi trajali, na primjer, jedan modul sat i po vremena, što sam shvatila da je užas za ljude. Mnogo. Sat i po vremena da kao tebi bude full koncentracija. Evo, možemo i to da spomenemo što se tiče ostali koncentracije. Ostali smo dužni malo pre ovih mm-hmm. tema, kad smo one dve komponente što smo trebali da kažemo ljudima da ljudi primene. Ajde, reci. Da, pa sam ja pričao prvo ono za lekcije. Malo nas je odvalo u razne strane. Ali ova druga vremenska komponenta koja je vrlo upotrebljiva direktno i odmah, ne treba da idu na nikakav, na dolaze na kurs da bi to savladali. A to je zapravo da li mora ispit ili nešto što učimo se uči 2-3 puta. I ljudi uče ispit po 5 puta, pa se vraćaju, mm-hmm. stalno zaboravljaju, pa se vraćaju i tu gube samo pouzdanje i tako dalje i tako dalje. U stvari to tako ne mora tako da funkcioniše. O čemu se radi? Mi od momenta kad smo uneli neke informacije u našu, znači bilo kako da smo to uradili, čak i bubali, kad smo uneli informaciju u našu memoriju, od tog momenta, od te vremenske tačke, u tačno određenim vremenskim tačkama, te informacije mi ćemo da učimo nešto novo.
ali će to što smo uneli u ponedeljak, u svakog narednog dana, u određenim vremenskim tačkama, će se gubiti od tih 10 informacija, po, mislim procenat, ajde 100%, gubit će se po 10, 15, 20, 30%, i mi nakon 7-8 dana, to smo vrhunski naučili u ponedeljak, sve. Znači sve smo znali. Ali, u narednih 7 dana koji su jako bitni, plus još jedna tamo tačka, će nestati od svega toga 80%. Tih detalja pogotovo, suština će ostati, i mi učimo novo, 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 i onda nakon dve nedelje kao, e, i svaki, i učili smo mi vrhunski utorak, i u sredu, i sve to kao mi ostavimo, i učimo do kraja to nešto, pa se onda kao, e, šta sam sad zapamtio, onda vidimo da ne znamo pola, ili već trećinu, već koliko, to je znamo, pa se vratimo od početka, e, i mi imamo tu jedan problem. Zašto? Zato što mi to ne moramo da radimo. Mi možemo bukvalno jedan put to što naučimo, da sačuvamo u memoriji, da nemamo te gubitke, mi to kažemo da ne završi u kanti za, ili u zaboravu, da ne završi u kanti za džubre ili u zaboravu, i da to čuvamo, da ne učimo 2-3 puta, a usput učimo novo. Kako se to realizuje? Koje je rešenje problema? Pa vrlo jednostavno. Dakle, mi smo danas učili, šta god smo učili, znači spakovali smo u memoriju 100 podataka, informacija, šta god to bilo. Prva i osnovna tačka jeste da u toku tog dana dok učimo, da učimo upravo to što si rekla, mislim imamo tri tačke vremenske. Prva tačka je da zapravo uvek pravimo pauzu na svakih 30 minuta. Ja uvek navijem telefon, ti znaš i u školi, navijem telefon, odnosno alarm i svira nakon 30 minuta. Jer mi smo navikli poučena... Otvaraju se prozori, mora da se ustane, da se provetrimo. Da, jer mi smo navikli na poučena s neka tema, mi kao učimo. Međutim, nakon 30 minuta, čak i ranije, ali da kažemo 30 minuta, sve kognitivne funkcije sa nekih 100%, znači proces pamćenja, mentalna energija, sve počne drastično da pada, mi to ne osjećamo odmah, i na 20%. I koncentracija. Dakle, mi se osjećamo kao svesno gore, ok. Međutim, nakon tih 30 minuta u tom mentalnom radu, mi učimo sa 20% kapaciteta i, što je još važnije, od te ukupne mentalne energije koju imamo za taj dan, mi umjesto da trošimo normalno nekih, ajde analogija sa automobilom, 7 litara goriva u normalnoj vožnji, mi nakon tih 30 minuta počinje mozak drastično mnogo više da troši te energije i trošimo tipa 40 litara goriva. I onda ako imamo ukupnu energiju za taj dan, mi potrošimo sve u tih sat i po vremena dva, a mogli smo da učimo da nismo ušli u tu visoku potrošnju, mi smo mogli da rasporedimo to gorivo energetski, i da učimo da ceo dan. Na tom nivou da možemo u toku dana mnogo više da primimo informacije. Tako je. Evo, mi imamo sad 50 litara goriva za današnji dan. Ja sad učim pola sata. Sviram javar, idem na pauzu, ustanem, prošetam, kiseonik jako bitan, 10 minuta. I čim je mozak počeo u tom 29. minutu da ulazi u tu zonu, crvena zona, da mu padaju sve te funkcije i da troši mnogo goriva, mi smo presekli, ustali smo, prošetamo, otvorimo vazduh, 10 minuta ne mislimo ni o čemu, i on se ponovo vraća u normalnu zonu na nekih 90-100%. Nakon te pauze, mi izbjegli smo tu veliku potrošnju goriva. Nakon te pauze, idemo u novih 30 minuta, navijemo telefon, učimo, gruvamo, sve. Čim dođe 29. minut i kreće ta opasna zona, mi opet svira alarm, idemo na pauzu. Prošetamo. I mozak opet se gore vraća, za vreme pauze on se restartuje, reorganizuje, ponovo se vraća u neku zdravu zonu. I mi učimo po pola sata, danas probajte, evo, ako ne bude funkcionisalo, učit ćete ceo dan, 10 sati, na pola sata pravite pauzu, obavezno prošetate, udahnite vazduh, obavezno, nemoj da sedite i da pušite. A koliko pauze da im bude? Do 10 minuta. 8 do 12 minuta, ali da kažemo 10 minuta. Ali ne da sede i da palimo cigaretu, mislim cigareta može se zapali, ali da ustanemo da bi krv donela kiseonik gore u ćelije mozga, da bi se on bolje regenerisao i da bi se pripremio. Možda da urade 10 čučnjeva, da se malo... Prošetamo, malo otvorimo prozor i napolju, obavezno. Aha. I šta je fora? Mi izbjegavamo, samim tim kad nakon tih 30 minuta idemo na pauzu, mi izbjegavamo tu crvenu zonu velike potrošnje mentalne energije. Šta se dešava kod ljudi koji krenu uče 2 sata bez prestanka? Znači on već nakon 30 minuta on uči, zanimljivo mu čak. Mm-hmm. On uči, uđe u crvenu zonu, toga nije svestan, i onda to gorivo potroši, tih 50 litara goriva koje imao za taj dan, on potroši sve za, sad individualno, neko će imati malo više, neko manje goriva, on potroši sve za sat i po dva, i već nakon dva sata on je već poluumoran, istrpljen. Mm-hmm. Pa ide neko kao pauza, već je kasno, je možda kasno potrošio pauzu, gorivo, da. I onda uči ponove sat, vremena dva sata, i već je to down, dole, totalni, učimo, već je to koncentracija dole, sve funkcije kognitivne su pale. I mi smo nakon 4 sata takvog učenja, mi smo gotovi. Znači, već ste prazni.
Ovo mislim da je super jer mogu da primeni i bez svih onih znanja koje učiš u školi što se tiče samo vremenski. Hajde samo sad da kažemo, pošto moram si rekao... Završi, izvinjam se, pošto da ne bismo iskočili s teme. Mm-hmm. Ovo je jedan deo priče samo vezano za te tačke da se čuva, da ne učimo 2-3 puta ispite. Znači, to je na nivou dana. A to sam i htjela sad da ti kažem. Aha, kako da, to je ono što sam htjela. Da im kažeš kako da, kada treba da ponavljaju, šta ponavljaju je. Kad uče novo to. Tako je. I sad, u toj organizaciji, na nivou prvog dana, prva mm-hmm. tačka zaboravljanja jeste nakon te pauze, nakon tih 10 minuta, posle svakog segmenta, samo kratko se osvrnemo na prethodni segment. Mm-hmm. Dakle, ako učimo četvrti segment od pola sata, ide pauza, prošetamo, idemo u peti segment, mi jedan minut od tih 20-30 minuta, znači prvi minut, samo se okrenemo na četvrti segment, ne na ovaj prvi, drugi, samo na četvrti, šta sam radio, jer ako to ne uradimo, 15% informacija već zaboravljamo. Aha, znači, kad nauče, voljaš da kažeš da samo još jednom, nakon pauze, skeniraju. Kratak osvrt na prethodni segment. Mm-hmm. Kratak, ali to je ono samo, šta, to, aha, če to, ne ono sada da se preslišavamo, nego to, ta lekcija, to, aha, tih par podataka, prelistamo malo, gledamo gore, to je to. I tu smo sprečili već prvu tačku zaboravljanja od 15%. Mm-hmm. Prva tačka. E, znači, to je prvo sad, zašto je bitno? Morao sam ispričam organizaciju od pola sata učenja. Mm-hmm. I nakon svake pauze od 10 minuta, kratak blitzkrieg na prethodni segment, ne na od početka sve, nego samo na prethodnih pola sata, šta beš sam radio, aha, tu lekciju, to, ti podaci, to, tako smo je zaboravili, odmah čekaj da prelistam. I tu spašavamo prvu tačku zaboravljanja, odnosno 15% informacije bi već nestale. I tu smo spasili u prvoj tački zaboravljanja. To je za taj dan. I tako, prva stvar, sad imam druge dve tačke, učit ćete 6-7 sati ovako, imat ćete problem se naterate na početku i vidjet ćete da ćete biti potpuno na kraju 6 sati takvog učenja. Vau, pa ja se osjećam odmorno, lepo, nisam smoren, nisam ubijen psihički, sećam se stvari koje sam učio, već je prvi šok. Ja imam ljudi koji, prva reakcija, čovječe, ne mogu da ne učio sam 6-7 sati, sad malo mora, znači kažem, malo telefon obvezno, alarm, da nas natera, jer ovako ćemo da se malo, nećemo to ispoštovati. Ma da, gdje ti možeš sam da znaš. To je za taj znači dan. Znači da sumiramo, rekao si za prvi dan šta prvi se dan. Radi, kako se radi, imamo još dve tačke. Ključne tačke, da. Znači, oni su tog jednog dana naučili nekih, na primjer, 3 stranica. Tako je. I šta sad sutradan radi? Jako je bitno zbog alfa talasa mozga, kad ustanemo ujutru, to je druga tačka gubitaka tih podataka. Znači, ako ujutru sutra, znači, prvi dan smo učili, pa je spavanje. Jer dok mi spavamo, tu mozak nešto radi. Kada ustanemo ujutru, to je ona fora što, mislim, kažemo dok peremo zube, ali ne, doručak je već kasno. Znači, dok smo ustali, dok se razlačimo po krevetu, zašto? Frekvencija mozga nekih 14 Hz, već smo polupospani, izašli smo iz sna, pa ona raste tamo do 19 Hz. I tad je moja memorija najotvorenija. Bukvalno, vrata memorije su ovako otvorena. Ljudi koji malo više razumiju frekvencije mozga znaju te stvari. Ali to sve što pričaš, izvini, meni i tekako ima smisla, jer ja sam isto neko koje ono, baš, da kažem, i završio i fakultet i master i to uspešno i to sam radila, da nisam ni znala za to. Ja ujutru kad ustanem, intuitivno sam to radila, jer i znaš šta mislim, kad ti toliko dugo učiš, pa i svi ljudi koji nas gledaju imaju neke svoje metode, koje isto tako rade. Znači neke od njihovih metoda rade, neke ne rade, zato što nisu skapirali da možda ima neka bolja. Ali, na primjer, ovo što sad govoriš za jutarnji taj trening, ja, znači, kako se probudim. Tačno osjećam to što si sada rekao koliko su otvorena vrata te memorije. Ja provučem taj mentalni film i celu tu lekciju i ja je celu nekako od početka do kraja samo već mi je tu. Jer kad mi spavamo, mozak ima taj neki pospremanje vrši gde onako u toku dana baš ti onako ujutru otvoriti čistinu jednu. Tako je. Je sad što je tu bitno? Evo da ti postavim pitanje. Mm-hmm. Da li ti se desilo nekad, pošto se baviš mentalnim radom i si radiš nešto, učeš uvek, da li ti se desilo tipa tokom noći ustaneš, nebitno da li to leti ili već šta je u pitanju, ili rano ujutru kad ustaneš, pa dok si ono polu sanjiva nešto, jedan put se setiš nečega, nešto ti dođe što si mislila, nisi mogla se setiš, neki problem koji si rešavala. Evo i gledalci, na primjer, većini se desi tako, ustanem ujutru ili ono tokom noći krenu da prošetamo, na primjer, i jedan put, setio sam se onoga što nisam, ili neki problem koji smo imali, pa se reši, matematičari pogotovo, oni to, kad mozgu nešto dva dana, i ono toko noći se seti. Kao je u reka, da. Se desilo nekad nešto tako? Desilo mi se, ali ne samo ujutru i uveče, desilo mi se čak i u toku dana ili u nekim, znaš kad se meni to dešava? U trenucima, na primjer, kada se tuširam, kada plivam, kada slušam klasičnu muziku, tada mi se to dešava, jer mi se tad spajaju kockice. Bravo, to si odlučno na tuširanje. To je po definiciji čak. Zašto?
opet o frekvencijama mozga. Sad vraćamo se na ono jutro, sad pričamo o toj drugoj tački zaboravljanja. Dakle, mi, sad evo dok pričamo ti ja, znači mi smo negde dnevni frekvencija mozga, dok smo svesni, sistemi su svi, da kažem, popaljeni u telu, kognitivni, mi smo neki 19 Hz. Mm-hmm. Granice kada sam zatvaram, zatvaram oči, ono sad uveč gledam TV ili nešto, i ono zaspivam, op, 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 18 Hz, 17, 16, i sad zatvaram oči, ulazim u san, to je 14 Hz ta granica, zatvorio sam 14 Hz i ja ulazim u san. I dublje, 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 niža frekvencija, ja sam dublje, dublje spavao. Mm-hmm. Ujutro se budim, spavam polako, otvaram oči, 13 Hz, 12, 12, 13, 14, otvaram oči, 14 Hz, tu sam pospan, kako sam budni, 15, 16, 17, i kad sam već onako potpuno budan, doručkujem i tako dalje, ja sam već na 18, 19 Hz. E sad, tih 14 Hz je ta magična granica, i tu su vrata memorije otvorena ovako. Na 19 Hz, sad dok pričamo, vrata memorije su ovako otvorena. I zašto to bi se vratio na tu drugu tačku? Kad smo ujutru u krevetu polusanjaju, jako je bitno dok je otvorena memorija, ajde se prisjetim šta sam jučer radio kojih ti 30 stranica, što si ti rekla, pa mi imamo neke kartice, sad to je već sistem koji koristimo, za te neke kartice koje smo napravili pa koristimo sve lekcije. Ili jednostavno da se preslišate ujutru, šta sam jučer učio, učio sam to, samo bitno se izvuče, pa će već da vidite da već ne može se setiti svega ujutru. Šta bre pa se trudite, pa pogledate, sam taj prolazak ujutru. Pogotovo u tom, ne mora brzinu da radim, mi radim neke treninge brzine, to sad ne mora ujutru. Ali samo da je provučemo juče. Mi ako to uradimo ujutru, mi smo spasili gubitak od 70% informacija koje su memorisane prethodnog dana. I ta tačka ujutru, ako je propustimo, ona se zove studentska smrt. To je najgora tačka zaboravljanja. Ljudi to uopšte ne obraćaju pažnju. On sprema danas ispit, gruva 10 sati, sutra ujutru ne ponovi to. I on zaboraviš, mislim, zna on otprilike šta je učio. Ali u njemu već magli i bežem iz memorije 70, oko do 80, već zavisi kako kod toga, više pola podataka njemu magli iz memorije. A on uči novo. Da. I on se ubije jadan, uči još 10 sati, vrhunski zna taj dan sve. Sutra ujutro opet ne ponovi i opet izgubi. I on na kraju tako prođe 10 dana i on na kraju zna 30-40%. I on je, moram početka učin. A šta da uradio? To je druga tačka. I to je najvažnije. Jutro, ko sebe natera ujutro da to ponovi samo tih 5-10 minuta, taj je pobedio. Ne mora da dođe na kurs u hobotnicu, zato što je to toliko korisna stvar, ta tačka jedna, da to ne verovatno. I to baš tad kad se budiš, onako kad si između, baš tad onako da motaš po glavi sve, da. Tako je. I to je ta druga, to je najvažnija tačka, to jutro. Mm-hmm. Znači imali smo onu prvu tačku u onim pauzama, nakon pauze, tu smo spasili 15%. Onda tog što je ostalo, ujutru to što ponovimo smo spasili 70-80%, individualno sad, od tog što je ostalo. Spasili smo, učio mi novo. I taj neki peti, šesti dan, ja mislim, uvek, kao što se sećaš, naglasim da uvek gledamo to na nivou nedelje. Krećemo u ponedeljak i onda da nam bude radi orijentacija, da ne merimo sad svakog dana, prvi dan, drugi dan. Mm-hmm. Mislim, drugi dan je jasan, sutra, ujutru. Ali taj peti, šesti dan, to je subota. Mm-hmm. Znači, sve od ponedeljka što smo radili, znači, u ponedeljak smo radili, jutro ponovili. Utorak učimo novo, u sredu, jutro to ponovimo i učimo novo, posle toga, posle toku dana. A da li ponavljamo i sve prethodno i samo to? Ili samo to prethodno. To da im naglasimo. U četvrtak ujutro samo sredu ponovimo. Da, da. U petak ujutro samo četvrtak ponovimo. Ne mora sve da, naravno, potpuno su ludo. Uh-huh. I to jutro mi spašavamo prethodni dan. Dobro. E sad, dođe subota. Samo lepo, ok, nema novo. Ajmo sve što se radi od ponedeljka, a već je to sačuvano, 99%. Ajmo samo da se preslišamo, to je sve već je stabilno, jer smo spasili ovo. To je treća tačka. I onda to samo premotamo, to. Još nešto malo smo možda zaboravili, vrlo malo, to još jedan put. I to već u polutrajnoj memoriji. Polutrajna memorija. Dakle, mi sad, od sledeće nedelje u ponedeljak, mi radimo potpuno novu grupu lekcije. Uopšte se ne bojimo time više. Mm-hmm. I na kraju meseca, ili na kraju treće nedelje, sad procenimo treće, četvrte, zavisi šta pred smo učili. Pred ispita. Pa treće nedelje, ajde kažemo, ili na kraju još ta jedna tačka. Sve to ponovimo, malo još, ako nešto pobeglo, to je trajno zapamćeno. Mi ne moramo da učimo pet puta. Mm-hmm. I šta smo radili? Mi ispit koji spremamo, ili dva ispita, nema učenja dva puta. Mi samo ujutro odvojimo tih 10 minuta da ponovimo, odvojimo subotu sat vremena, nema potrebe više da ponovimo svih tih 50-100 lekcija. I to je to. Mm-hmm. Nema učenja ponovo. Učimo novo. I to su te tri tačke. Rezime priče, znači, nakon pauze u prvom danu, nakon pola sata, jutro, i ta subota ili peti, šesti dan. I to je ciklus od 7 dana u kome se planira bilo koje učenje. I nema učenja lekcija dva puta. Pa da znaš i sama,
Jednostavno, to je nešto što nema veze s tehnikama pamćenja. Ima veze sa memorijskim ciklusima i tačkama zaboravljanja, koje može da primjeni svako, apsolutno, ko je ovo slušao, da uopšte ne dođe u jednu hobotnicu, u školu, da bilo šta. Znači, i vidjet ćete rezultat, evo, slobodno, evo, pišite Janji. Ako ne funkcioniše ovo i ako ne budete totalno zadovoljni, oni će vjerovatno da inače skače s ovog prozora. Ne, nego možda će pisati i ostavljati komentare na ovaj video. Nadam se da shvatate ovu vrednost i sve ovo što želimo sada da vam pružimo i nadam se da ćete to isprobati. I ukoliko neko bude imao pitanje za tebe, eto, pošto ljudi nekad pitaju, odnosno na mom kanalu ostavljaju pitanja za goste, pa možeš ti slobodno tu da se uključiš da odgovoriš. Naravno, zadovoljit ću biti. Oni imaju neka, ukoliko budu imali još neka pitanja. I šta sam još htjela da ti kažem, toliko je široka tema. Zajstvo, i toliko, jest. Mislim, mi smo sad stvarno ovdje onako začeli sve ove neke stvari, jer sam htjela da više nekih stvari pokrijemo, da vidite šta sve tu postoji, ali i dalje vam nismo zaista ispričali šta sve tu postoji. Za one koji vole i koje loži ovako nešto, ja itekako preporučam da dođete na ovaj program. Ljudi koji me prate, koji su na newsletteru i na Instagramu i na mojim kanalima, već znaju da sam ja više puta pričala o svom iskustvu. Imate čak i na ovom mom YouTube kanalu neke od vežbica gdje ja objašnjavam kako smo učili, ne znam, grad. Ima, ne znam da si video taj video. Pričala sam ljudima kako, ona jedna vežba kako učimo gradove u Africi i kako pamtimo, na primjer, latinske neke reči. Uopće se reči stranog jezika se uče da. Na potpuno drugi način, nema veze s ovim. To je, uglavnom, ja sam se vratila tako sa jedne od tih, odnosno, časa, da. I bila sam tako pod utiskom, pa sam to sve snimila da oni vide šta sve tu postoji. To bi bilo sad, mislim, evo tu na sat vremena. To ono što smo htjeli da vam prenesemo. Još ono što hoću da te pitam, Borise, pošto verovatno sad i neki ljude i zanima više vezano za program, ti za sad držiš to u Beogradu ili nešto si mi spominjao Novi Sad, šta se dešava sa tim? Pa jeste ovako, sad s obzirom na pandemiju, mi smo to prekinuli u učionici, bilo u Beogradu, imamo mladine učionice u Beogradu, i mislim tu si ti bilo ono svojevremeno. Sad je to online preko Zooma, prelagodili smo se malo, sada trenutno, ima ljudi za svih delova zemlje, što se kaže. Ali, naravno da je uživo uvijek bolje, apsolutno. I sad, evo, pripremljena je učionica u Novom Sadu, centru Novog Sada, tako dosta ljudi putovali, inače, iz Novog Sada, ti znaš i sama, dok je bilo učionica, uvijek je neko iz Novog Sada putovao, čak i iz Užica su putovali, neko, mislim, verovali ili ne. Tako da, generalno, prosto, eto, sad, i bit će u Novom Sadu čak uživo, učionica je u okviru Mense Novog Sada, tamo, u centru Novog Sada, tu smo, eto, napravili jako lepu učionicu, renovirali i sredili. Tako da će se i tamo odvijati. A kad to kreće? Reci im isto kad kreću novi programi. Pošto ti uvijek imaš grupe, neke koji su, neko je na prvom nivou, neko da. Na drugom, neko na trećem. Možda nekog sad zanima da krene od početka. Pa okej. Okay. Mi sada, nevezno za te učionice, koje, mislim, kad se malo sredio situacije koje će krenuti, mi sad online imamo te obuke, grupe već idu. I svakog mjeseca kreće po jedna grupa. A, znači sad imate svakog mjeseca novu grupu. Pa tako ispalo, ljudi zovu. Mislim, ja možda da li pustim ja nekad neki post na Facebooku ili možda Instagramu. Ali ljudi zovu, tako da će, evo sad imamo već nekoliko grupa koji idu, preko Zooma se družimo naravno, imamo tamo jedne učionice i treniramo i svašta nešto, jako je lepo druženje. Sad će, evo, grupa, mislim, jednu nedelju dana treba da već ima neki 5-6 ljudi. A grupi gdje oni to da prate? Kako? Na tvom Facebooku, gdje da prate? Pa imate na Instagram Edu Hobotnica, znači Instagram Edu Hobotnica, imamo na Facebooku isto Edu Hobotnica stranu, sajt Edu Hobotnica, tu su moji kontakti, možete preko Facebooka, preko Instagrama zapratite, jednostavno postavite pitanje da se informišete. Telefon sad ne u onim serijama sad, moj telefon je taj, nećemo to naravno, tu ćete naći, kako prvo dađe kao. Mail adresa, telefon. Moj telefon je taj, sve slobodna želja, neka se javi. Ako možda ima, da. Najtraženije sad neženje u Beogradu. Da, kad vide kako si pametan i šta se pamtiš nakon one vežbe. Dakle, moj telefon. Tako da postoje ti kanali, Instagram, Facebook, u principu preko tebe to, ko želi može ti da uputiš, mislim sad ja ne znam ja odakle ljudi nalaze te kontakte, tako da ko želi neke informacije dodatno može da pita, grupe kaže da mesečno, sad ćemo novu grupu, već je skoro gotova, tako da za garantovane sjajno druženje, to mogu da kažem. Jeste, ja mogu da potvrdim. Ljudi, hvala vam što ste slušali ovo, već sam vam rekla šta vam i dalje činiti ako imate neka pitanja, Boris je rekao gdje možete njega da nađete, ako imate pitanje za njega, najbolje da se obratite njemu na kanalima koje je rekao, ako imate pitanja za mene ili za oboje, možete i kroz komentare na YouTube-u i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao! Ćao!